Joca Stefanović odlučio je da se vrati na scenu posle duže muzičke pauze, a nova pesma odavno oduševila je sve prisutne, među kojima su bile i mnoge kolege koje su došle da podrže svog kolegu. A pevač nam je na samom početku otkrio kako je došlo do ove pesme. Pesma je grčka, znači grčka je obrada u pitanju, koja je peva Paola. I jako mi se svidala ta pesma na prvo slušanje, slučajno sam otkrio, ali izgleda ništa nije slučajno, tako da. Na pitanje da li se prepoznao u rečima pesme, Joca je rekao: pa pisana je za mene, tako da sam se pronašao, apsolutno. Kako dugo si radio na ovom projektu? Pa znaš kako, našao sam pesmu, onda sam se malo bio ulenio i posle mjesec dana sam rekao, moram da završim. Zanimalo nas je i zašto ga par godina nije bilo na javnoj sceni. Pa nisam se eksponirao iz razloga što prvo ja, ako nemam šta da kažem, nemam ni potrebe da se eksponiram. To je prva stvar. Druga stvar je, malo sam se više posvetio studijskom radu, onda je bila korona, pa je to sve bilo stalo, pa nisam mogao da se bavim ni pevanjem, ni studijom, jer nije bilo svrhe. Za vrijeme pandemije koronavirusa, Joca nije sedeo skrštenih ruku, već je našao posao u jednoj produkcijskoj kući. Tamo sam radio nešto slično mom poslu, bio sam tonac, tako da nisam sedao kod kuće i plakao što ne mogu da nešto zaradim, nego sam se trudio u stvari da zaradim i eto, ja vidim da su ljudi pozdravili taj potez, ali ništa, ja sam uradio najnormalnu stvar koju bi normalan čovjek uradio. Svi su pohvalili tvoj taj potez? Jesu, ali mislim to je nešto, ja mislim da bi to trebalo bude normalno, da čovjek treba da se snađe u situaciji u kojoj se nalazi, a ne sad da nešto kuka. Izvalio sam da nešto što je normalno, u stvari je nenormalno danas. Pohvaljuješ potez kao koji je normalan. Okej. Ali je čiru negde tvojim kolegama bilo, ajde kažem, sramota? Pa, a nije sramota da sediš kući i nemaš pare. To nije sramota. I da ne možeš da pomogneš svojoj porodici i da doneseš nešto u kuću i da... Mislim, kome god, svi smo bili u jako teškoj situaciji, ali najlakše je sediti kući i ništa ne raditi, nemati dinar i kukati, a umjesto da nešto radiš, jer svi smo mi ljudi od krvi i mesa, nije bitno ko što radi. Otkrio nam je i s kim se druži sa javne scene. Pa vidjet ćete večera sada, da ću nabravim, ali mi ima dosta, stvarno. Aleksandar Bursać mi je najbolja drugarica, stvarno, i nema šta, ona mi je kao sestra i naravno doće večeras. Josu smo upitali i da li pamti posljednje pijanstvo. Prestao sam odavno da pijem, a to je nešto ranije kada sam nešto, pa sam dao pio, ali ne, generalno vodim zdrav život. Rekao da imaš svoj muzički stil i da nisi skretao negde sa puta. Kako komentarišaš novokomponovane pevače i da li bi se nekim recimo snimio pesmu? Pa snimio bi pesmu, to jest duet, možda bi snimio sa nekim u mojoj branši. U stvari ne znam. Nući Vojaž, Zera Breskvica, kako ti se oni dopadaju? To da ne, mislim kad bi to bilo zanimljivo, što da ne. Ja stvarno nemam... Ne delim tu muziku kod nas, za mene je sve dobra muzika, ako ljudi slušaju, to je dobra muzika. I u principu, danas pričaju ljudi da je muzika i podeljena, i ja govorim da jeste podeljena, ali na stilove. Ne na sada, da nas ta muzika razdvaja, ne, nego jednostavno ima stil koji sluša mlađa populacija, ima stil koji sluša neka generacija moja, pa naviše i to je to. Nezaobilazno pitanje bila je i ljubav. Vidi, ja planiram stvarno da, u stvari, moja... Mislim da je najveća svrha pored pevanja da budem otac i porodičan čovjek. To je u stvari meni prioritet pre karijere. Jednostavno, jer to je svrha svakog čovjeka i žene da produži svoju ulozu. Da li si možda našao ženu za koju možeš da gradiš porodicu ili uskoro? Ja, znaš šta, ne znam šta bi ti odgovorio na to pitanje, jako teško. Jocu su podržale mnoge kolege, između ostalog Aca Živanović, Vanja Mijatović, Semir Đanković, Katarina Živković, Ivan Milinković, Aleksandra Bursać, Uroš Živković i mnogi drugi. A neki su za domaćina imali samo reči hvale. 15 godina prijateljstva, iskrenog prijateljstva, na estradi pogotovo, je teško održati, ali stvarno je iskreno i Joca je jedan predivan dečko koji ti pruži bukvalno svu emociju i njega prosto ne možda ne voliš. Da, čuo sam ja pesmu još pre nego i zašla pre promocije i pesma je top i ne sumnjam da će da bude veliki. Oca koga mnogo volim, Joca Stefanović, da budemo određeni, koga obožavam i kao čoveka i kao umetnika,
Želim mu puno, puno uspeha, stvarno, od srca, zato što stvarno to zaslužuje. Pored toga su ljudi tu koje ja privatno volim, sa kojima se družim, tako da jedva čekam da se vratim unutra. Ja mislim da je oca puno toga zna, odavno numera i odavno je trebalo da se pojavi iz razloga što je on neko koji je onako, ja bih rekao, jako analitičan. I oca je neko koji je jako analitičan i uopšte porodica je takva. Mi smo kućni prijatelji, ja sam danas došao sa porodicom i sedimo zajedno zato što je to tako bilo i ja kažem dolazim kod mog brata, maltene i sin, on meni može bude sin, jer Slavko i ja smo saradnici već, hvala Bogu, i evo uspešni saradnici, a i oca je neko koji je moj i ja sam došao prvo ovde danas srcem, stvarno, ovako i drago mi je konačno evo da se pojavi numera koja je, ja sam danas dao komentar samo kratak, wow, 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 all in one. A mi smo ostavili domaćina i njegove goste da uživaju ostatku večeri uz želje da ova pesma ostvari sva njegova očekivanja.